Znači cilj je preći tri igračice, odnosno golmanica je zadnji igrač koji čuva mrežu. Pa sad, ako pogodiš gol, pogodiš. Dobro. Ako ne pogodiš, trenerica te tjera van. I to je to. Odlično. Okej. Okay. Okay. Dobro, dakle, za oni koji ne znaju, vani je -4. Ako ne -6. Naravno, probajte u puno sprintu. Da. Da ne bi bila. Okej, okay, dobro, ajde. Turbo pali mašinu. Da. Može. Ponovi, molim te. Kaj ja ponavljam? To, yeah. Bravo, Iva! Nije Marka samo lop, mislim lopta, nije ni Marka, nego tijelom. Ti kreneš u jednu stranu, onda ona krene u tu stranu. Onda ti i drugu. Ti u drugu i dobiš prostora i pretrčiš ju. Ako nisi baš tehnički najbolji s loptom, ako ti lopta bijeći, uvijek možeš te varke tijelom neke. Sve treće uvijek smeta. Zato kaj želim da. Evo, Mari, lopta. Evo ću ići polako. To je to. Znam, samo htjela sam da ponoviš za kamere. Bio je jedan trening prek ljeta, ako se sjećaš, ne? Ne, sam probaš. I trenerica se nekaj derala kao tipa, ajde Maja, vodi, ne? Da. A ti si se nešto žalila, na koga si se žalila? Reci, jo, žalila si se na mene, zašto? Jer sam te malo dirala. Evo, sad imaš priliku. Sada je malo neugodno, ali istina, naljepila se mi se na leđa, užasno sam je malo. Nije mi dala mira, držala me ovako. Bila sam užasno naparna, ajde molim. Nije mi dala prostora da igram. Da, to je jedino kaj znam, ne znam lupit loptu, ne znam ni vodit, ali kad ti se naljepim na leđa, onda nije nema dobro. Nemate prostora, ne možeš pisat, ne moraš biti neki tehničar da, ne znam, sad. Ajde. Znaš dribljati ili nekaj, da. Dobro. To ti nije važno. Dakle, kaže se dribljat, a ne driblat. Jel' tako? Ne kažem, ne kredite, gledaj. Kaže se dribljat, ne? Kako god kaže, ne pitam, jesi kaže ne dribljat? Ja. Neš pojma? Dobro, okej, okay, ajde. Idemo dalje. Reći igrača. Ima jedna taka varka. Dobro. Možeš da mahnut, na primjer. I onda ona skoči, krediti, guzi se, ti prođeš. Sjajno, hoćemo probati to. Hoćemo. Ajde. Ako nas... Da, Mariju, Marija ti je laka. Marija je laka. To je super, bolje kaj nisi čula. Ja, Marija! Kako ti si... O, da, kao nisam čula, a svaku poru zna. E, Mija, moraš udarit, kao da ćeš udarit loptu. Ona je katastrofa.